kao jedan vid otpora su htjeli da izraze nakon čuvene konferencije za štampu Aleksandra Vučića. Ono što je opšte poznato da sve te konferencije Aleksandra Vučića kod ljudi izazivaju mučninu, povraćanje, negodovanje, ali ovaj put se svelo na to da su ljudi izašli na ulicu. Ona konferencija za štampu će zaista ući u udžbenike, šta jedan političar i na kraju krajeva predsjednik države ne treba da radi kako ne bi izazvao otpor kod sopstvenog naroda. Aleksandar Vučić uradio sve kontra tome i narod je nezadovoljan izašao na ulice. Znači, razlog je, hajde da kažemo, bio taj što je on rekao da će ponovo ljude zatvarati u kuće zbog koronavirusa, ali zapravo to je bilo jedno nagomilano nezadovoljstvo koje se kod ljudi skupljalo godinama. I zatim smo mogli da vidimo da su ljudi najmanje protestovali zbog toga što izlaze zbog koronavirusa, nego protesti su krenuli i zbog Kosova, protesti su krenuli i zbog lošeg životnog standarda, protesti su krenuli i zbog diktature, zbog manjka slobode govora, zbog manjka slobode ljudskih prava. Znači, tu su se okupili različiti ljudi različitih političkih opredeljenja, ali ono što je bitno i što objedinjuje sve te ljude, to je želja da Aleksandar Vučić što pre ode sa vlasti. On je juče ponovo bio na televiziji Pink i ponovo je bilo ono čuveno njegovo ja sam najlepši, ja sam išao kod Makrona u odaje, ja sam napravio sve puteve, ja sam vam majka i otac, mene da nema umrli bi gladni. Znači, čoveče, da kažem onako bezobrazno, nosi se čoveče, više smučio si se svima, niko ne može da te gleda i muka nam je od tebe zbog svega i od Kosova i od tvoje frizure. Znači, muka mi je kad te vidim da ti čujem glas. Ja ne želim više da se takav čovek nenormalan, poremećen pojavljuje u ime svih građana Srbije i da on predstavlja sebe kako je on otac nacije, zahvaljujući kojem smo svi mi živi i koji nam obezbeđuje da i vazduh na kraju krajeva diše. Rekli ste spontano okupljanje građana, međutim, ti građani su malo onako poprilično neobičajno. Ne izgledaju baš kao prosečni građani, pogotovo ne prvi red. Ono, ja sam bio sam prisutan prvo veče, pa sam vidio da ti građani nisu onako baš obični građani u pitanju. Pa Više pazi, deluju kao organizovane grupe bilo je tu i organizovanih grupa desničara. i, hajde da kažemo, možda je bilo i nacionalista i navijačkih grupa, ali to su sve građani Srbije. E sada što smo mi organizovani, na primjer, mi imamo pokret, negde su navijači ili neko drugo udruženje, ljudi su došli nezadovoljni. Sada li su se ljudi čuli pre toga, ajmo, brati, izađi na ulicu, muka mi je od ovog. Ali to je, evo, baš sam pratio u tom momentu. Pa ja sam prvi, kako je bilo, rekao, ma nosi se čoveče, više ima da izađem na ulicu namerno. Znači, namerno može da uhvate da me raščereče, ali izaći ću. Pazi, znaš šta je suština čitave priče? On je nama neprekidno govorio da moramo biti koliko vremena zatvoreni, pa je uveo policijski čas, pa nas je zatvarao danima u kuću. I onda je raspisao izbore. Pa onda je bilo polufinale kupa u fudbalu, pa finale kupa, pa je onda izvodio one botove na ulice da na protest protiv ovih iz Saveza, opozicije ispred Skupštine, pa je organizovao izbore, otvorio sve kafiće, restorane, sve je radilo. I onda odjednom pojavljuje se virus i on govori nama građani su krivi. To je ono, stvarno izaziva takav revolt, bukvalno ti kažem, nosi se čoveče, nosi se, da ne produžim dalje rečenicu. Neću namerno da radim ništa što budeš rekao, izlazit ću uvek na ulicu i ne postoji više za mene ni policijski čas, jer nije Ivan Ivanović, niti bilo ko drugi od građana Srbije, niti raspisivao izbore, otvarao stadione i radio sve što nije radio niko u Evropi. Znači, on je dokazao i pokazao da je to apsolutno nesposoban i nenormalan čovek, koji ne može da vodi državu. On funkcioniše praktično od momenta do momenta i od situacije do situacije. I kada se pojavi nezgodna situacija, on gleda kako će tu situaciju da prevaziđe i na koji način. I evo, sada kada je rekao da će biti uveden ponovo policijski čas, narod je izašao na ulice, policijski čas nije uveden. I Dobro, zašto nije je? mogao da bude uveden zato što narod neće Pa, sedi kući. upravo to ti govorim, ali zašto onda pokušava da uradi nešto što nije realno, niti je toliko potrebno? Da je to toliko potrebno, on bi rešio ovaj da nekako da ne poubiremo svi od te zaraze. E, u tome je suština. Znači, to je jedan nenormalan čovek i on zaista nije u stanju da vodi državu. Sve što je radio i u prošlosti,
To su bile medijske prevare, obmane, spinovi i to on tako koristi. Sve do momenta dok ne upadne u neku ozbiljnu situaciju. E kada dođe do ozbiljne kritične situacije, tada sistem puca i vidimo da Aleksandar Vučić ne vlada situacijom, niti on apsolutno predsjednik države, niti čovjek koji može bilo šta da iskontroliše. Tada su građani prepušteni sami sebi. I kako se ko snađe, kako se koja grupa ljudi organizuje, e tako država i u tom momentu funkcioniše. Da li građani Srbije treba da pokažu zahvalnost prema ljudima koji su uspjeli da im ukinu policijski čas? Naravno da treba i velika je sramota da bilo ko ljude koji su izašli, naglašavam i prvo večer, ali svih ostalih dana, naziva i huliganima i ne znam kakva su sve pogrdna imena bila, nazivali su ih fašistima, plaćenicima, stranim agentima, to su laži Aleksandra Vučića i budalaštine, to je srpska omladina i to je nezadovoljan narod koji je izašao na ulice da jednom nenormalnom, bolesnom čoveku kaže dosta. I ovo je bilo zaista pravo upozorenje i ja verujem da je određeni broj ljudi oko njega shvatio šta se dešava u Srbiji, da je trenutno raspoloženje i stanje u narodu kao u ekspres loncu pred eksploziju. I ovo je bio ventil jedan mali gdje se taj pritisak popustio i gdje je sve izašlo. Odnosno, ne sve, nego delić. A verujem da svaki idući put bit će sve ekstremniji i ekstremniji i da će doći do jednog momenta do toga da izbije zaista i revolucija. Jer ovo je stanje gdje on čovjek nikada ne vidi da je on pogrešio ili da je pogrešio neko iz njegovog okruženja. Ja stvarno mislim da je on umislio da je on božanstvo i da je on bezgrešan. E, šta god je iko uradio nekad u toj Srpskoj naprednoj stranci, oni nisu rekli, je pogrešio je čovjek. Ne, mi ćemo braniti Jutku do smrti, mi ćemo braniti Babića kada napravi udes, mi ćemo braniti hiljade drugih tih poltrona na lokalu po Srbiji, mi ćemo braniti ako je neko ukrao, ako je bilo šta neko uradio, oni će ga braniti. Jel se sjećaš afere sa Bratislavom Gašićem? Ono, volim novinarke koje lako kleknu. I Vučić je tada rekao, ja ne dam Bratislava Gašić, on mi treba. Znači, taj Bratislav Gašić onda može na mestu bije, kao što se ispostavilo, da šalje batinaše. Meni su veoma interesantni oni snimci koje gleda. Oni više nisu tukli narod u ovim policijskim pendrecima, nego onim pendrecima na izvlačenje. Teleskopima, da. Samo jesi ti video nekad, negde, u bilo kojoj zemlji na svetu, da istrčava policija sa maskama i vadi teleskope i njima tuče narod? Ja nisam čuo, zato nisam to video bilo gdje. Pojavila se informacija da to nije bilo u pitanju policija, nego da su to organizovane kriminalne grupe režima. Čak kažu i navijačke grupe. A evo svaki dan izlaze fotografije tih ljudi i ja sam bio zgranut da je čak na jednoj fotografiji se nalazi zamenik direktora policije ovog Rebića, koliko sam vidio. Zamislite državu da zamenik direktora policije predvodi grupe batinaša koji prebija, jedno, ima fotografija dečka razvlače na ulici i upravo onim teleskopom za ruka u zamahu čovjeka udara. Šta smo mi? Ovo nema praktično u Kolumbiji. U stvari, ovo je Kolumbija postala. Imamo šefa mafije u vidu predsjednika države, imamo njegovog brata koji kontroliše kriminalne grupe, navijače pod njihovom kontrolom i praktično to je državni aparat koji služi za suzbijanje bilo kakvih političkih protesta protiv Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Znači, imalo je dosta fotografija koje su objavljivane gdje su ljudi govorili da su to pojedini ti lideri tih nazovi navijačkih grupa koje su u stvari krimi grupe koje rade za Srpsku naprednu stranku. I to je, nema šta, to je jedan mafijaški režim koji Srbiju pretvara u neku državu u Latinskoj Americi. Ivane, da li možete pojasniti, zato što su građani su zbunjeni i misle da ljudi koji su učestvovali u neredima kad policija nije dozvolila narodu da uđe u Narodnu skupštinu, ljudi ne razumeju koje su navijačke grupe na čijoj strani i ne razumeju da tu nema ubačenih elemenata. Da, da. Da li to može da se pojasni da ne postoji mogućnost da se među ovim ljudima da se ubace tako neki ljudi, da se ti ljudi međusobno poznaju, prepoznaju vrlo lako? Pa ono što treba da znaju, hajde da kažem, ako je neka navijačka grupa došla tu, svako zna svakog, ne može sada da se prišljamči, neko stane uz njih i da ide sa njima, to je nemoguće.
ali ono što je moguće, što se događalo, da su sa druge strane dolazile neke grupice koje su se pojavljivale na moment, pravile nered i nestajale, koje nisu uopšte bile s ovim ljudima koji su bili u protestu. E, to su najverovatnije ti plaćeni huligani. Ali toga huligani, nije bilo način. Prvi dan, da se razumije. Da, toga prvi dan nije bilo i Aleksandar Vučić u tom velikom strahu gledao kako će što brže da upropasti protest. I on je smatrao da ako ubaci te grupe njegove koje će da izazovu nered, da će se svi razbežati i da će nestati ljudi i da neće biti protesta. Međutim, on se žestoko tu prevario. Mladi ljudi koji nisu bili pod ničim kontrolom, oni su išli dalje u protest